16. februara 2018. godine u Ruskom domu u Beogradu organizovana je proslava Dana Maslenice ili na srpskom poklada. Proslavi su, pored njihovih članova udruženja, prisustvovali predsjednik Srpsko-ruskog prijateljstva Resava iz Despotovca, gospodin Slobodan Stojanović. Natalija Kocev, rukovodilac Srpskog odeljenja Međunarodnog javnog fonda pravoslavnih naroda. Svetlana Ilić, sekretar kadetskog udruženja koje je registrovano pri Ruskom domu. Ovu svečanost uveličali su predstavnici Ruske ambasade. Sve vas pozdravljam sa ruskom. Ruska je široka je maslenica, tačno. Da. Pozdravljaju gostei, koji nam k nam prijehali. Eta Slobodan Stojanović, društvo Srpsko-ruskog prijateljstva Resava Despotovac. Sa suprugom i sa još jednim članom. To sam. Aha, ajde, drago. Zatim, Aleksandar Ajdinović, Romaška iz Pančeva. Zatim, naša draga Mladenović Natalija. Miladinović. Miladinović Natalija. Sojuz. I naša najlepša Natalija Koce. Srpskog odeljenja Međunarodnog javnog fonda jedinstva pravoslavnih naroda. To je lako. SOMJFJPN. I sad je stigla gospođa Svetlana Mitić-Brnavić, novinar politike, sa našim Aleksandrom. Oni su među zadnjima, da duše došli. Tako nam je rečeno. Gospođa Svetlana hoće nešto da zapiše, pa eto, izvolite. E sad, molio bih vas da održimo minut ćutanja. Juče smo sahranili našeg muzičara Velizara Maksimovića, zvanog Maksu, koji nam je uvek ovde svirao na gitari njegovoj i pevao, pa bih vas molio da minuta ćutanja održimo. Slava. Slava. I sad bih molio Tamaru našu da čujemo molitvu, da se pomolimo. Oče naš, iže jesi na nebesah, da svatice ime Tvoje, da bude carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji i na nebesah. Hljeb nas nasušni daj nam, jesi i prosti nam dolge naši, kak i mi prošćajem, i ne vovjedi na svoje iskušenje i izbav nas od lukava. Amin. Amin. Присаживайтесь. Кто будет, кто хочет говорить, надо здесь заявиться, тетрадку. Пожалуйста, послушайтесь. Кананихи. Molim jedan pozdrav. Dragi prijatelji, 5 godina i po nisam govorio srpski i molim vas oprostite mi na nekih eventualnih grešaka. Prvo, ja bih htio da svim vama čestitam dan državnosti Srbije, što mi slavimo danas i juče smo slavili. Mi također digli smo malu čašicu za ovaj praznik. A sada je stvarno naš praznik, ruski, slavenski, ja bih rekao, zato što to dolazi još iz vremena prije hrišćanstva. I to nama je posebno drago zbog toga što nismo izgubili ove stare još традиции. Я вас puno поздравляю в имя водства русской амбасады. Нажалост, амбасадор я отсутан, он сада в Москве. И у него имя и у имя своих службенников русской амбасады я вас поздравляю, честитам ову нашу масленицу. И желим, как у един сербский писац реку мне это допало, да сви вы будете здравы, веселы и дебилы.
koliko budu. Ja sam Natalija Kocev, rukovodilac sam Srpskog odelenja Međunarodnog javnog fonda jedinstva pravoslavnih naroda. Naša kancelarija se nalazi u Beogradu. Jako lepo sarađujemo sa srpsko-ruskim udruženjima u Srbiji i naravno nekakva smo spona između Srbije i Rusije. Ovom prilikom želim da se zahvalim srpsko-ruskom udruženju iz Despotovca na jednom lepom gestu, a to je na humanitarnoj pomoći koji su oni preko našeg fonda poslali u prvo u Rusiju, a dalje ta pomoć je stigla za decu u Donbas. Vjerovatno, ja ne znam da li vi znate ili ne, znači pomoć je stigla u jednu ustanovu gdje se nalaze djece bez roditeljskog staranja. Njihovi roditelji su nažalost poginuli u ovom nemilosrdnom ratu koji sad traje u Ukrajini. Znači, vaša pomoć, dragi ljudi iz Srpsko-ruskog udruženja iz Despotovca, stigla je u pravo vrijeme. Bilo je kupljena garderoba za zimu i obuća. Djeca su jako zahvalna, bili su slali lepe priloge, vjerovatno vaši građani i vidjeli putem Facebooka i drugih mreža. Još jednom vam se zahvaljujem na tako lepom gestu. I normalno svi su bili jako iznenađeni zato što je i u Srbiji jako teška situacija, a vi ipak rješili da odvojite deo svojih primanja i za neko komu je to i preko potrebno. Hvala vam još jednom. Vidimo se drugi put i nadamo se da se sarađujemo drugom prilikom i imat ćemo još puno takvih akcija. Ja sam Ilić Svetlana, sekretar sam kadetskog udruženja koje je registrovano pri Ruskom domu, tako da mi naše manifestacije provodimo u Ruskom domu, a imamo ih 4, od kojih 3 provodimo u Ruskom domu, to je Maslenica, ovaj današnji dan. Maslenica je u srpskom jeziku poklade, znači otprilike je zadnja nedelja pred uskršnji post. Naravno, jede se, pije se, druži se, peva se i sve. Mi smo najstarije rusko društvo u Srbiji. Sem toga, članovi koji su osnovali ovo društvo su bila, neko od njih je čak bio dete koje je general Vrangel doveo iz Rusije. Krajnji cilj je bio da oni svoje škole završe i da budu spremni za život. Neki su bili sami ovde, neki su bili, nekome roditelj negde stigao. U svakom slučaju, oni su kao formacija jednog instituta stigli u Srbiju. Pošto je kralj Aleksandar završio Paževski korpus u Petrogradu, onda je on naravno bio sklon tome da pomogne i toj deci i zahvaljujući tome najduži period je od 1922. do 1944. godine Bela crkva, gde je bio taj kadetski korpus, ali moram da dodam da je tamo bio i divan Marinski ženski institut, znači bile su tu i devojke, a oni su bili u kasarni. Oni sami kao kadeti su se negde posle rata organizovali već kao odrasli ljudi sa svojim profesijama i družili. Družili su se u Ruskoj crkvi ovde u Beogradu. Kasnije ih je pozvao Ruski dom da dođu, da se ovde uključe u razne manifestacije i tako smo mi registrovani pri Ruskom domu. Sa njima sprovodimo i neke manifestacije koje su njima bitne i neke koje su nama bitne. A na ovim, na Maslenici je poznato da se jedu palačinke, ali i slane i slatke. Znači, savršeno je svejedno da li ćete jesti slane ili slatke, važno je da se ogromna količina palačinki napravi, a Rusi jedu palačinke i sa ribom. Tako da ova usoljena riba i to sve se to pravi kao nadev.
mi možda danas nismo to imali, ali u principu je i to. E sad, naše društvo osim toga slavi još Aleksandra Nevskog kao zaštitnika kadeta, slavi Konstantina i Jelenu zato što je knez Konstantin bio kralj cara Nikolaja i bio je pokrovitelj u Rusiji svih vojnih kadetskih korpusa. I naravno Maslenica i Uskrs. Kao jedan kuriozitet moram da vam kažem da kad sam ja došla u društvo, ovde je bilo 60, između ostalog, i 60 kadeta, njihove supruge, deca i tako. Od tih 60 kadeta ostao je samo jedan. E, 1996. Ja imam taj dokumenat tih slavlja. Evo, to je taj najstariji iz 1996. To su pozivnice za naša događanja. A, takva pozivnica. Takva pozivnica je bila, slala se poštom. Naravno, posle je naš memorandum slat putem maila. Ovo je naša knjižica. Mi i ne možemo u principu da sarađujemo sa mnogim društvima, dosta smo u proseku staro udruženje, članstvo nam je bar staro, ali uvek gledamo, tražimo negde neko društvo koje ima neke aktivnosti i nekako živi donekle kao mi, jer tih društava ima sad puno u Srbiji, a evo mi smo odabrali iz Despotovca društvo da sa njima sarađujemo i nadam se da sledeća poseta, znači kad bude Konstantin i Jelena ove godine, da će biti zajedno sa vašim društvom. Evo nas danas u Ruskom domu u Beogradu kao predsednik udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva. Pozvani smo danas na Maslenice, ono što se na srpskom kaže pokladi. Danas smo njihovi gosti, videli smo njihove običaje, kakvi su. Bilo nam je zadovoljstvo da budemo danas njihovi gosti, a u principu nekom dosadašnjom saradnjom i budućom saradnjom mislim da ćemo nastaviti kroz neke projekte koji nam slede. Naravno, Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva sarađuje i sa Ruskim domom i sa ambasadom Ruske federacije u Beogradu, a evo nije na odmet i sa jednim udruženjem koje je izuzetno aktivno i nadamo se da će u nekom budućem vremenskom periodu te aktivnosti bi još i više i veće.